Nikad se nisam zaljubio nekoga ko nije znao da postojim. Ko nije? Ajde, samo jednom. Ja se svaki dan zaljubljam u nekoga ko ne zna da postojim. Dobar dan, dragi moji ljudi, i dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal. Danas sam rešila da snimam neki video koji nije duboko uman, da ne raspravljamo o nekim temama. Neko, never have I ever, nikad nisam. Šta to sve, da se zabavimo malo, da ubacim i neke od ovih, da kažeš, malo opuštenijih videa u Vlogmas, tako da hajde da pređemo na pitanja ili ne znam kako da nazovem ove, nikad nisam, šta god. Da li si se nekad poljubila sa devojkom? Mislim da je skoro svaka devojka se poljubila sa svojom drugaricom ili kad, kad smo se igrali pre... masne fote ili kako god da se to zove, i bude izazov da se poljubiš i ono, na blic se poljubiš. Tako da da, jesam. Jao, treba da pijem vodu. Mislim, trebala bi da pijem nešto što je... alkoholno, ali imajući vidu da ja treba sutra i da idem kući, treba učim i svašta nešto. Pijemo vodu kad sam to uradila. Ako sam uradila, pijem, ako nisam uradila, ne pijem. Zatim, šta kaže? Da li si se nekad opisivala sa više momaka u isto vreme? Da, mislim da je to skroz normalno kada nisi u vezi. Tako da, da. Jesi li nekad pojela nešto sa poda? Ima pravilo 7 sekundi, tako da do 7 sekundi može, jesam, pojela sam. Jesi li nekad razbila telefon? Mislim da jesam, onaj jedan. I nisam samo ja razbila telefon, nego su i drugi ljudi razbijali telefon zbog mene. Šta god. Da li si nekad se pretvarala da znaš osobu, a prvi put je vidiš? Pa ja ne pamtim baš ljude kad se upoznam sa njima i da se upoznam više puta. Ali da, pretvarala sam se da poznajem te osobe jer su se one ponašale kao da mene znaju. I onda sam ja, eto tako, da. Jesam. Da li si nekad lagala za svoje godine? Nisam, ali ljudi uglavnom misle da sam mlađa. Ja sam 98. godište, ali misle da sam dosta mlađa. Zatim, da li si nekad pijana pozvala nekoga? Nisam, koliko se sjećam, nikoga zvala kad sam bila pijana, ali sam slala neke poruke. Da li si se nekad toliko napila da se ničega nisi sećala? Nisam se nikad napila kao da imam totalni ono, prekid filma i da se ničega ne sećam. Već samo nekih delića u toku večeri da se ne sećam, to da. Što ja pijem kad nisam? Znači nisam. Ali da li imam neko... A nemam ja neka pijanstva koja bih mogla da vam prepričavam. Da je bilo simpatično. Mislim, nije bilo... Bilo je drugima smešno kad se ja napijem. Zato što lupetam gluposti i zato što moje najbolje drugarice me snimaju, zezaju se i tad snimaju vlog. A nikad ja snimaju vlog, ali tad snimaju. I I tako, pričam ono što mislim. To svi rade, valjda. Da li si nekad prevarila ili bila prevarana? Ne i ne, koliko ja znam. Da li si nekad poslala poruku pogrešnoj osobi? Jesam. Jesam. Trebala sam poruku da pošaljem tadašnjem dečku, a poslala sam je mojoj babi. I ne želite da znate što je bilo u toj poruci. E bože. Dobro, ajmo dalje. Da li si nekad lomila nešto, ruku, nogu? Nikad nisam lomila ništa, hvala Bogu.
nisam ništa lomila. Da. Jesi li nekad spavala gola? Da. Da. Nikad nisam stopirao. E, to nikad nisam, to stvarno. Nikada nisam još imala lošu alergijsku reakciju. Imala sam. Kad sam pojela ogromnu neku pečurke, neke, znači sve po tijelu pečati ovako crveni. Nikad se nisam zaljubila u roditelje prijatelja. Ne. Bože. Dobro. Nikad nisam video ili osjetio duha. Nikad nisam imala otvorenu vezu. Nikad. Nikad se nisam zaljubio u nekoga ko nije znao da postojim. Ko nije? Ajde, je samo jednom. Ja se svaki dan zaljubljam u nekoga ko ne zna da postoji. Nikad nisam jeo bubu. Zašto bih jela bubu? Nikad nisam izašla iz filma. A kao, gledaš film pa izaš. Nikad nisam pročitala uslove i odredbe sporazuma prilikom instaliranja softvera. Šta je ovo? Nikad nisam postavila... Šta je ovo? Ću neka dobra pitanja. Nikad nisam lagao o svojim godinama. Nikad nisam bio s ljubavlju bivšeg prijatelja. Ne, nikad nisam bio s bivšom ljubavlju najboljeg prijatelja. Nikad. Nikad nisam eksperimentisao da bi video svoju seksualnu orijentaciju. Ni, nemam potrebu da eksperimentišem. Nikad nisam gledao dečije crtače za koje sam prestar. Šta nisam, jesam. Crtani i Tom i Jerry obožavam. Nikad nisam strancu dao lažni broj telefona. Nisam. Nikad nisam pokušao nekoga učiniti ljubomornim. Škorpija u meni. Penny. Nikad se nisam ušunjao na koncert ili profesionalni sportski događaj. Ne znam. Nikad me nisu ošamarili. Jesu. Nikad nisam imao pitanja koja bih postavio devojci. Ajde, postavite devojci pitanje. Nikad nisam eksperimentirao. To sam pročitala. Ja se nadam da ovaj video nije propao. Da vam je bilo bar malo zanimljivo. Jer ja više ne znam koja pitanja. Sve su neka glupa pitanja na netu. Tako da družimo se sutra u novom videu. A do tada ja vas puno, puno ljubim. I nadam se da vam nije bilo dosadno. A iako jeste što da vam radim, jebi ga, neki video mora da bude dosadan. Ga snimam svaki dan, zar ne? Da. Ljubim vas i vidimo se sutra. Ćao.